termoelektrani Kostolac B, direktor Direkcije za proizvodnju električne energije Zoran Stanojević govorio je o završnoj fazi kretanja bloka B1 iz revitalizacije, o brojnim kompanijama koje su uticale i utiču na poštovanje dinamike gantograma radova, kao i insistiranju na bezbednosti u radu. Po planu revitalizacije bloka 1 trebalo da bude završena 1. decembra ove godine. Tu se radi o složenom tehničkom poduhvatu koji nije obuhvatao samo zahvate koji su finansirani kineskim aranžmanom, već su podrazumevali dodatne aktivnosti kojima smo želi da upotpunimo i potpuno zaokružimo kompletnu revitalizaciju ovog kapaciteta, zato što je kineski aranžman samo jedan deo od kotlovskog postrojenja i naš deo je na turbogeneratoru, dok su poslije na ostalim pomoćnim objektima, zajedničkim postrojenjima, ostavljen da mi sami to organizujemo, i mi smo se potrudili da i to uradimo iz sredstava koje su naše iz tekućeg održavanja i remonata, a zatim i iz dela koje se odnosi na plan investicija, gde se sredstva dobijaju od EPS-a, odnosno od države, koja iz budžeta, i time smo mi zaokružili da imamo kompletan Kostolac B spreman za proizvodnju, da bude pouzdan od naredne godine. Ugovori su koncipirani tako, vrednost celog tog projekta za B1 je oko 110 miliona dolara, gde je 58 miliona dolara naš udeo u tome. Mi smo i domaćini tog trošenja para, da kažem tako, organizacije poslova, a 52 miliona su Kinezi, gde su oni organizovali, isporučili opremu, montirali i tamo gde su želili, gde su mogli, uz angažovanje domaćih kompanija. Na mnogo mesta je to tako i urađeno s njihove strane, i imali su oni ugovore sa podizvođačima koji su bili na listi, koji su bili predloženi od strane kineske, odnosno naše privredne komore, i to su ujedno tako i urađeni ti poslovi. Naš udeo je prevashodno ti 58 miliona utrošen na ono što smo želeli da bude, znači turbina da bude pokrivena sa originalnim proizvođačem, sa osnovom, to je vrednost ugovora oko 42 miliona oba ugovora, i drugi veliki posao koji smo mi finansirali, kojim smo mi brinuli, je sa firmom koja je dobila posao, to je Siemens, na denitrifikaciji, znači redukciji azotnih oksida, koji spada takođe u jednu veliku obavezu u smislu zaštite životne sredine, koja spada uz osuporavanje dva velika zahteva koje more da ispune svi termoblokovi u Evropi, a samim tim i mi, jer smo se obavezali na ministarskom savetu prošle godine, krajem oktobra, da pristupimo ispunjavanju te dve direktive, to je LCP direktiva o velikim ložištima i direktiva o industrijskim emisijama, koje obavezuju sve proizvođače koji imaju dimnjake na čvrsta goriva i tako dalje, da emisije štetnih gasova budu određenim normama, da ne pričamo o tome, pričali smo ranije, i da trećemo sa podacima. U toku te revitalizacije mi smo imali nekoliko objektivnih prepreka. To su prepreke koje nisu direktno vezane za proizvodnju, za radove, za isporuku delova. To su ono što mi svi znamo, nepovoljne vremenske prilike koje spadaju tu višu silu, koje su nanele višemilionske štete celom sektoru energetike u Srbiji, a samim tim i nama. Nama manje pričamo o šteti, više pričamo o posebnoj šteti, od neproizvodnje, na primjer, uglja, ali posebna šteta je to što nismo direktno na ovo uticalo, to što smo zakasnili tih 20-ak dana. Kineski partner iz korporacije CMEK, znači koji su zaduženi bili pored glavnih poslova na cenovnom sistemu kotla, gde je zamenjen
skoro 95% cijeli sistem. Radi se o preko 40.000 zavarenih spojeva, što je jako važna, velika cifra i vrlo uspešno je urađeno. Bili su zaduženi i za montažu elektrofiltera, koji takođe pripada kodoslovnom postrojenju, i vremenske nepogode su utice na njih tako što nisu mogli u dva maha da rade na njima. Jedan je deo kad je bilo velika nepogoda krajem jula, početkom avgusta, kad je kiša neprekidno padala, potopila je potpuno jamu nekih minus 4,5 metara, velika jama za temelj elektrofiltera, za veliku ploču betoniranja, koja nije mogla da se betonira, je, mi smo praznili, voda se ponovo vraćala, ponovo je padala kiša, tako da su te padavine potrajale, kao što je bilo u uredbi grada Požarevca o vanrednim prilikama, tamo negde od kraja jula do, valjda mislim, 10. 12. avgusta, i posle toga otklanjanje toga, znači u tom periodu stvarno nije moglo da se radi na tom delu. Drugi deo se odnosio na montažu velikih pozicija na elektrofilteru, to su pozicije koje su 15 metara dužine, visine 2 do 3 metra, one nisu mnogo teške, samim tim dizajn je 50 metara, pa spuštanje utrubu elektrofiltera iziskuje jako fine operacije, gore ima velikih strujenja i kad je najmirnije vreme, ali kad je dole, dole su duvali vetrovi košava kod nas, znate koliko duva, one dole, kad je dole 2-3 metra u sekundi, gore je preko 5, na kranima postoji čak i blokada, da ne mogu da rade. To smo gledali kroz naše dnevnike i mislili smo da je to manje, u dnevnicima čak stoje da je preko 20 dana je bilo obustavljen rad na dizanju tih velikih pozicija. Što smo mi sveli, ajde, potrudili su kineski partneri i mi na ostalim pozicijama, da to ipak svedemo na nešto što su Kinezi saopštili na tom našem velikom sastanku sa izvođačima, gde su svi rekli da održavaju rok koji je ugovoren, koji smo mi i stavili u osnovne tenderske uslove, da je to 1. decembar i da su samo Kinezi jasni, baš zbog ovoga što je taj, što su bili postavili na filteru u toj fazi, onemogućeni, da je to tih 20 dana. Normalno da su svi ostali uzdušno posledično vezani za elektrofilter i za njihove radove i da su i u tehnološkom smislu i ostali poslovi imali neko zakašnjenje. Ono je bilo manje od toga, tako da je to nešto što sad mi imamo u ovom trenutku plan naš da to završimo u tih 20 dana u decembru mesecu. Prva velika faza je bila veliki proces koji se odvija, to je hidrauličenje cernog sistema kotla, znači provera tih zavarenih spojeva, tih 40.000 zavara. To smo uspešno obavili početkom, ne početkom novembra, nego čak u oktobru mesecu, da je to bilo. Hemijsko čišćenje smo obavili 12. novembra, znači te celi smo očistili od nečistoća, hemijski tretman, to je bila obaveza kineskog partnera koji su angažovali poznatu firmu iz Nemačke Temeservis, koji su to obavili kao i na bloku B2 uspešno. I to smo završili tako. Došli smo do završne faze koja je planirana da bude 5. decembra. Završna faza u procesu kretanja bloka iz revitalizacije se sastoji iz te nekih 4, da kažemo, tehničkih etapa, gde sam čin prve te etape, sušenje ozida, podrazumeva da su mi ušli u proces izlaska bloka na mrežu. Puštanje bloka. Sušenje ozida je proces koji treba da omogući da se ozid koji se montira na određene delove opreme, da tu opremu zaštiti od toplote i od abrazije, i to treba da počnemo petog, među petog i šestog planiramo da krenemo sa tim procesom. To traje jedan do tri dana u zavisnosti od dijagrama sušenja ozida i merenja koje se iz toga proizlaze.
Nakon toga se nastavlja sa velikim procesom produvavanja. Produvavanje podrazumeva da tu učestvuje cevni sistem kotla, voda se ubacuje u kotao, zagreva se mazutnim gorionicima i para koja izlazi, ona se kroz delove parovoda na mestima koje su rade sa provizorijama, znači isečeni su parovodi i namešteno je jedan sistem cevovoda kojim se izbacuju u atmosferu, izbacuju te nečistoće koje u principu ne smetaju kotlu, ali one sve mogu da oštete turbinu i to je cilj toga. Postoji način merenja, pločica na izlazu koja pokazuje određen broj udara i onda po jedinici površine i na osnovu toga se proverava čistoća i onda se kaže da se proces završava i da je to sistem spreman da paru od kotla sprovede do turbine bez nečistoća i komadića, opiljaka, metala koji mogu da oštete lopatice. Taj deo kad se završi, on traje 4, 5, 6 dana u zavisnosti kako se proces odvija. Možda od maksimalno bude 3 do 6 dana, ajde kažemo tako. Nakon toga predstoji proces kojim treba da uspostavimo radnu šemu. Tako. Posle skidanja provizorima treba se uspostaviti ponovo zavareni spojevi na parovodima, spajaju se parovodi od kotla ka turbini. Tu ima jedan veliki broj zavara, veliki zavara na velikim cevovodima, koji nam u principu predstavlja kritičan put. Mi idemo preko toga da je to kritičan put i da ono što uradimo tu, da to je ono što nam diktira sve ostale aktivnosti. To su pojedinačne probe uređaja, pojedinačne probe akcionih grupa i funkcionalnih grupa velikih i iz toga treba da izađemo do toga da posle tih 6 do 10 dana, ali da kažemo uslovno 8, da možemo da uđemo do toga da potpalimo kotao, da pustimo paru u turbinu, vršimo ispitivanja na određenim brojima obrtaja i da dođemo do samočinjena signalizacije, o kojem se pričamo kao signalizacije neki proces, to je delić sekunde, a ovo sve spada u tu pripremu, znači ceo proces silazka bloka je tih 20 dana koji nam prestoje, 15 dana. To je nešto što mi gledamo da bude tako. Postoje i teškoće sa nekim sa izvođačima koji su tu. Mi to prevazilazimo tako što vršimo svakodnevnu kontrolu, naši inženjeri, nadzorni to rade, radimo kao ceo tim i u plaćanju, u realizaciji faktura i u aneksima kojima smo pričali o roku i praktično oko nabavki, znači sve to je, svi su uključeni u tom velikom zahvatu i očekujemo da to, sam čin, da to bude nešto što je jako uspešna stvar za nas, ovo i za Elektroprivredu Srbije. To će biti, mi planiramo da to bude do 20. decembra, ne smatram da je greh da bude 21. ali ja bih volio da bude 15. 16. 17. Treba pomenuti da je urađeno još dve velike aktivnosti, koje su praktično tri, koje se tiču velikih zahteva u zaštiti životne sredine. To je jedno je rekonstrukcija mlinova gde se omogućava finoća mlevina uglja iz koje proizlazi dobri ulazni parametri za redukciju azotnih oksida i iz kojih proizlazi veličina čestica koje takođe spadaju u te norme, koje izlaze, čestice pepela koje izlaze iz retrofiltera. To je jedna ovako detaljnija priča oko toga kako se taj proces dešava. U tom je mnogo ljudskih priča, u tom je mnogo tehnoloških, dnevnih, noćnih, jedan ogroman zahvat koji smo doterali do kraja, samo treba još da kažemo tog dana da smo ga završili uspešno. Nećemo još da kažemo da je to tako.